Nalazimo se u Rakovici gde smo još jedno od 30 igrališta samo u poslednje 2 godine koje smo obnovili ili potpuno izgradili direktnom komunikacijom sa građanima, time što imamo opštinske inicijative, što je opština među građanima, što se kreću među ljudima, što razgovaraju sa njima. Grad Beograd zna gde su problemi i zajedničkim radom sa našim preduzećem Gradskim zelenilom obnovili smo još jedno igralište. Ovo igralište je koštalo gradsku kasu 5 miliona dinara. Mislim da smo pametno uložili sredstva, da danas od jednog, evo ovde sugrađani znaju, pitati ih, ovde je bilo jedna, kažemo, ruina i nesređen prostor. Sad imamo jedan urbani džep, imamo i teretanu na otvorenom za malo starije, a imamo i igralište za naše najmlađe i najpametnije su investicije u našu omladinu, u njihove osmehe i u bezbrižno detinjstvo. Gledat ćemo da u direktnoj komunikaciji u celom gradu Beogradu uradimo još puno ovakvih igrališta. Domaćinskim ponašanjem štedimo novac, a taj novac koji uštedimo ulažemo baš u ovakve urbane prostore. Kažem, 30 na Rakovici, ali nećemo se tu zaustaviti, nastavit ćemo komunikaciju i nastavit ćemo da radimo. Ovo je samo još jedan od primjera dobre prakse, znači komunikacija sa građanima, preko 300 građana je potpisalo peticiju sa zahtevom za renoviranje ovog parkića. Mi smo zamolili gradsku upravu, Gradsko zelenilo je realizovalo. Kao što smo čuli, ovo je samo jedan od 30 parkića obnovljenih, rekonstruisanih u poslednje 2 godine, u poslednje 4 godine preko 50 parkića. Nadamo se da ćemo do kraja uspeti da regenerišemo, restituišemo, sredimo sve parkiće u Rakovici, što nam je na kraju cilj, a dobra saradnja to nam garantuje. Brinemo se o problemima građana, pokušavamo da izađemo maksimalno u susret. Gradska uprava nam pomaže mnogo u tome, odnosno realizuje naše molbe, tako da smo, da kažemo, još jednom za zadovoljstvom konstatujemo da je ovaj parkić otvoren, da su deca zadovoljna, onda smo i mi svi zadovoljni. Nama je uvijek zadovoljstvo kad smo u prilici da ako nešto novo ponudimo našim sugrađanima. Dosta se radi na Rakovici, ali ja moram da istaknem da se dosta radi u svim delovima grada. Radimo punim kapacitetom, ja jedino mogu da zamolim građane da imaju razumevanja, da su jednostavno naše mogućnosti kolike su, ali da je plan, da niko ne bude zaobiđen, da se sve odradi. U našem sistemu je nekih 1300 dečjih igrališta. Mi idemo da radimo ravnomerno prema svima, da budu zastupljene sve opštine. Isti princip, danas imate, evo otvorit ćemo za par dana igralište u ulici Mike Alasa na Dorćolu. Ono je i tipski i po svim sadržajima jednako ovom u Rakovici. Znači, jednostavno svim građanima ovog grada brine se jednako računa, vodi se računa i trudimo se da jednostavno ispunimo sve njihove želje, zahteve, mogućnosti. Uz jednu malu ogradu molimo samo malo razumevanja, a takođe pozivamo da upućuju inicijative. Mi ćemo svakako isprojektovati. Sad, kad će doći na red sa izvođenjem, i tu bi pohvalio saradnju sa opštinama koje nama artikuliše te zahteve, kanališe jednostavno. Naše je da isprojektujemo, a opština i građani kažu šta je prioritet u tom trenutku. Naravno i struka naša, ali tu negde kad se svi zajedno, kad se napravi ta jedna sinergija i zajednički stav, mi dođemo do pravog rešenja. I ovi osmesi i ove dece stvarno su pravi pokazatelj s tom dobrom putu.